ali sada je situacija će biti, ja mislim, još teža po rusku vojsku, zato što u samom ruskom establishmentu ja očekujem sada one promene dugo očekivane sa situacijom, sa inauguracijom danas Vladimira Putina, negde po onome što je bila priča da u stvari sada Putin priprema za smenu Šojgua. Možemo očekivati u nekom narednom periodu da će se to desiti, zato što je uhapšen Igor Timurov, upravo pomoćnik i najbliži čovek Šojgua, koji je čuven takođe i da je novčanik Šojgua. Samim tim nije samo on uhapšen, nego je uhapšen i pomoćnik Igora Timurova. Znači, ide negde piramida, se spušta po celoj toj strukturi. Šta će biti sa Šojgom, vidjet ćemo. Ja mislim da će biti smena neka određena, pogotovo u generalštabu i unutar vojnih struktura, zato što Ruska federacija sada doživljava upravo ono... Pretpostavljate to analizirajući i čitajući ili znate nešto pa birate reči? Ne, ne, analizirajući, čitajući događaje i izjave njihovih zvaničnika i navodne pretpostavke zašto je Igor Timurov uhapšen. On je navodno uhapšen... To je taj zamenik. Da, on je zamenik Šojgua, inače jako bogat čovek, jako imućan čovek, prosto neverovatno kako dok ruski građani imaju prosečnu platu $200, on ima vile, ima jahte, ima dvorce, organizuje skupocene žurke u inostranstvu, po Kanu, po Americi. Njegova žena takođe tamo organizuje privatne žurke. Znači, prosto je neverovatno kako jedan zamenik ministra Šojgua je tako imućan čovek. A taj zamenik od zamenika? A zamenik od zamenika takođe ima velike bankovne račune, takođe ima određene kuće u elitnim delovima Moskve i Sankt Petersburga i postavlja se pitanje čije je to imovina. Po pretpostavkama istraživača koji se bave negde mitom i korupcijom u Ruskoj federaciji, oni pretpostavljaju da imovina većinom Timurova jeste od Šojgua. I da zato sada negde Vladimir Putin, nagoveštavajući sa ovom sa ovim što je uhapsio Timurova, da će nešto doći do smene u generalštabu, a da bi ima, bio veliki šok iskreno za ruske građane. Pa Šojgu je takođe imućan, ali ne tolike, nema tolike bankovne račune i nema toliko vila i dvoraca koliko imaju njegovi pomoćnici. Znači, da li to... proste, to nelogično je, razumete, kada vi gledate Rusku federaciju, životni standard, BDP, odakle tim ljudima toliko novca? Treći dan za redom ruske